Zašto vi danas pravite čestitke? Zato što se bliži 8. mart, a to je dan žena. Zašto su nam žene važne? Zato što ako nema žena, onda neće biti ništa dece. Zato što su oni borci i hrabre. Zato što su nas rodile. Zato što trebamo da ih poštujemo i da ih volimo. Žene su nam važne. Mislim, za mene je važno samo da mi pravi ručak, da mi pomaže da ustanem i to. Zato što su dobre prema deci. Vole decu. A zato što brinu nama i čuvaju nas. Zato što čuvaju decu i zato što su pažljive. Zato što su žene hrabre, odlučne i brinu o drugima. Hrabre žene u prošlosti izborile su se za ravnopravnost. Zbog njih svako može da uči i ostvaruje svoje snove. Zato za 8. mart našim mamama, bakama, sestrama i svim ostalim ženama dajemo posebnu pažnju i zahvaljujemo im za sve što čine za nas. A kako se ti osjećaš kada daš poklon koji si sama napravila? Osjećam se jako lepo i osjećam se da sam jako kreativna i umetnik. Pa osjećam se jako lepo zato što želim da vidim reakciju kako će da izgleda. Ja se osjećam jako lepo, zato što će moja mama biti srećna. Lepo. Srećno. Srećno zato što ga nisam kupio, nego sam ga sama. Kako misliš da će se mama osjećati kad dobije čestitku? Pa mislim da će se osjećati lepo i mislim da će biti ponosna na mene. Ja mislim da će se moja mama osjećati jako radosno i srce biti ispunjeno srećom. Mislim da će se osjećati jako lepo zato što sam se potrudio baš za čestitku i zato mislim da će se svidjeti. A zašto dajemo čestitke? I zato što da im se zahvalimo. Zato što želimo da se mame lepo osjećaju za 8. mart. I da budu ponosne na nas. Što volimo mamu. Šta je najzabavniji deo pravljenja čestitke? Da pravim i da lepim i da crtam. Najzabavniji deo kada crtam i kad pišemo, pošto ne volim baš da pišem, ovo onda crtam. Kada ovo umotavamo. Kada ukrašavamo. Pa ti ukrasi što lepimo i da sičamo. Prvo zavijemo papir koji smo izabrali, ja sam izabrao ovaj plavi, pa onda umotamo kao ovaj mali kanap, pa nam učiteljica kao da srca i ja sam uradio nešto drugačije. Umesto da nam učiteljica da tri kanapa koje ćemo staviti tri ova srca. Ja sam iskoristio jedan kanap da napravim ovaj kao cvet od srca. Od kružića smo stavili i zalepili i napisali mamine osobine. Evo imam ovu čestitku, onda sam napisala za mamu. Onda imam i ovu čestitku koju sam pravila još prošlo likovno. I imam ovaj kao buketić. Da li imaš neku ženu koja ti je uzor ili kojoj se diviš? Učiteljice. A zašto? Pa lepa je. Moj uzor je moja mama. Zašto? Zato što je hrabra i ona je sve proživala sa mnom. Učiteljici. Se divim moje mami i želim da budem kao nekad porastem. Moja mama. A zašto? Zato što ona je uvijek tu kad mi treba i uvijek je jako svježna. Učiteljici i mami. Učiteljici zato što ona pametna, uči s nama, pomaže nam. Divim se moje mami zato što je mnogo hrabra. Ja se divim moje mami zato što je hrabra, odlučna i brine o meni.